Poraz protiv Dunava teško je pao našim košarkašima. Dobro su analizirali greške iz Stare Pazove kako bi što spremnije dočekali susret protiv Kolubara iz Lazarevca. Reč je o sjajnom protivniku koga sa klupe odlično predvodi trener Marko Dimitrijević. Napravili su ove godine jednu dobru ekipu, spoj mladosti i iskustva, da kažem, gde igraju jednu pozicionu košarku, vrlo dobro kažnjavaju sve rupe u odbrani, sa dosta inteligentnih igrača, napadača, sa puno dodavanja. Znači, nama sigurno prvi treba bude, prvo bi trebali da zustavimo njihovo dodavanje i njihov protok lopte. Oni igraju za dodavanje više, traži igrača na strani pomoći za šut, tako da su nezgodni za skauting, međutim mi smo se već sve pripremili i samo još da istrčimo da odigramo to utakmicu, to što smo zamislili. Posle utakmicu u Staroj Pazovi na povrede su se žalili Pendić, Filipović i Vraneš. Marko Spasić ipak očekuje da oni sutra budu u timu. Posle povrede polako se vraća i Dimitrije Đorđević. Mi sutra trebamo da odigramo u bržem ritmu, da kažem da budemo precizni u napadu, posle one, da kažem, onog lošeg izdanja u Staroj Pazovi, mi smo dosta izanalizirali tu utakmicu, videli gde smo grešili, najbitnije smo videli gde su greške i da ih popravljamo na treninzima, treba nam vremena sigurno da sve popravimo, tako da moramo da nametnemo svoj ritam, to je sigurno malo više pick and rollova, da bude više, da iskoristimo Pantić ispod koša, tako da imamo mi svih svojih prednosti, tako da se nadam da ćemo da stavimo sve na našu vodenicu, što bi rekli ljudi. Utakmica košarkaških klub Pirot, Kolubar iz Lazarevca igra se sutra od 19 sati u hali Kej, bez prisustva publike, uz direktan prenos na televiziji Pirot.